Naša naredna gošća se bavila glumom u emisiji Bebe Vizija. Ostala je zapamćena po spotu Mali Milojica sa rokerima s Moravu. Takođe kao ton majstor snimila je mnogo radio i TV reklama, džinglova i muzike. Danas se bavi muzikom, a u privatnom životu najvažnija porodica sa nama. Danas naša draga gošća Doris, ja se izvinjavam, Doris Bizetić, dobrodošla kod nas. Dobar dan, Doris. Hvala, dobar dan. Kako ti se dopada ovde kod nas? Predivno je. Hladno je, ali na nama se ne vidi, pretpostavljam. Kod nas je ovde sunčano od reflektora i svega, tako da, kontriramo zapravo vremenu. I po bojama i po svemu, niko ne bi znao da napolju pljušti kiša kad pogleda vaš studio. Jeste. Sve prolično. Jeste. Mi gledamo da podignemo raspoloženje i da osvežimo ovaj dan koji je baš sumoran. Baš sumoran, da. Baš sumoran. I tumuran i pomalo tužan. Ali nećemo o vremenu zato što je takav sam po sebi. Doris, toliko smo, svi smo odrastali, ti sa nama, kroz uloge i ostalo, a i mi sa strane koji smo zapravo to gledali. Volela bih pre nego što pričam o tvojoj muzičkoj karijeri koja je de facto aktivna si, u medijima si, snimaš albume i sve ostalo, ali prvo malo da se osvrnemo na taj tvoj negde početak kada je čitava ta priča u pitanju. Sa 6 godina počinješ zapravo da glumiš i kako ti sa ove danas tačke gledišta deluje sve to? Pa, to su divne uspomene, mnogo toga se izdešavalo, 23 godine od tog Malog Milojice, pa 22 godine od snimanja pesme i spota za UNICEF. To je sve bilo u kratkom periodu mnogo velikih stvari, onda odmah zatim snimanje tog dečijeg albuma, tatine pesme koje sam ja pevala, mnogo, mnogo toga u strašno kratkom periodu, u isto vreme polazak u školu i sve, tako da ja imam stvarno baš u tih nekoliko godina brdo stvari koje neko dete, na primjer, doživi u prvih 10 godina, ali pogotovo ove dobro medijske stvari neko deca većina ne doživljava. I meni su to sve super divne uspomene. Kad vidim te slike, snimke, uvek se radujem. Volim što sam mogu da budem ponos roditeljima što se tiče toga da nisam ih nigde obrukala, da sam uvek znala da govorim, da sam imala uvek dobru dikciju, čak i tako mala. Jeste, znači, bukvalno od detinjstva ti si bila u svetu show biznisa. Da. I pročitala sam da školu nisi volela. Mrzala sam je. To je najkraće rečeno. Zbog čega? Jel zapravo, da li misliš period kod učiteljice ili nešto kasnije, koliko je zapravo tebi sve to bilo traumatično? Pretpostavljam da su te svi zapitkivali kako sve to izgleda, ti si tada već bila poznata ličnost, svi su znali za tebe i snimala si, učila si mnogo obaveza jednom detetu od, eto, 7 godina kad se kreće u školu. Da, pa dobro, nije bilo traumatično zato što ja imam takvu porodicu da nema veze šta god da se izdešavalo u školi. Ja dođem kući srećnim ljudima koji me obasipaju grljenjem i ljubljenjem. Tako da onda sve to što je bilo u školi, to je onda zanemarljivo. A šta ste pitali još u stvari? Da li je to bio samo deo kod učiteljice zapravo ili ne? Ne, ali svih 8 godina sam mrzala školu, mrzim je dan dani i žalim slučaj što se to tako moralo zbiti, da ja moram u školu, tako je moralo zakonski. Zakon regulisao, bože taj zakon, barem se taj poštuje u Srbiji. Da. Na svu sreću, najme molim te. Jeste, ali lepo je spomenula Sanja, pitala te da li je u stvari to bilo opterećenje, zato što si kao mala počela svime time da se baviš, a ja sam zato htjela pitam, da li je tvoje prezime Bizetić tebi prednost ili mana? Kako ga doživljavaš? Sigurno prednost. Prvo, mnogo lepo zvuči prezime. Onako prvo, jeste, dobro, da, Bize, pa po Bizeu, pa Bizetić. Lepo prezime, prezime koje možemo da se ponosimo i sestra i ja, i normalno otac i svi naši koji su u familiji s te strane, zato što sve je lepo izašlo iz naše porodice. Sve to što se zna u javnosti je vezano za umetnost. Dakle, imamo slikare, fotografe, čak i neke profesore, glumce, pevače, dakle, sve što je za ponos, tako da ja mislim da je to itekako prednost. I sad svi se nekako pitamo gde je ostatak porodice, Boris i Doris tu su, očigledno snimaju CD-ove, šta radi sestra i kada je bio taj trenutak da ti nastaviš da se baviš javnim poslom, u ovom slučaju nešto drugačije, to jest muzika?
Pa, do 2002. smo aktivno snimali Išo je bebe šou. Moja sestra je po, znači, fakultetski montažar, ona je završila filmsku i TV montažu. Od uvek se bavila tim još pre nego što je, još pre srednje škole, ona se već bavila tim i montirao 13. godine. Bila je i sekretarica režije i, znači, uvek, od uvek u tom poslu. Za nju se zna da je, znači, ona nam je desna ruka u svemu, šta god tata ja da radimo. Stvarno, ja mislim da ne bi ni uspjeli, možda i više od pola stvari koje radimo ne bi uspjeli bez Anite. Mama moja je, to se zna od uvek, mislim, piše na tim svim pločama i to, i tekstopisac i producent, rockeri smo Ravo grupa dok je bila aktivna, mama je sa mojim tatom to pisala, producirala, pre toga svirala oboju na tatinim pločama, pošto ona je završila akademiju muzičku, bila obojista godinama. Tako da sad već dugo ne svira, ali ovaj, ja, na primjer, od nje uvek zatražim savjet kao i od tate vezano za muziku. I hvala Bogu te oni isto tako vole različite žanrove, pa onda mogu da uđu u taj moj svet muzike, pa da imaju realno da kažu, aha, ovo je do, ovo bi moglo ovako, onako. Niko mi se ne meša da kažete ono kao da mi neko nadglava. Da, to ljudi pomisle. Ne, nego ja stvarno, pošto ja sve sama radim, ja samo pustim gotov proizvod ili kažem ovo je skoro gotovo, sad tata molim te da mi ti otvoriš gitaru ili treba da mi otvoriš bas i to. Tako da imam tu slobodu i to je milina. Da. Sada kad spominjamo tvoju sestru Anitu, zajedno ste učestvovali, odnosno u periodu Bebe Show. Da li imaš neku anegdotu da nam ispričaš iz tog perioda? Joj, pa bilo je 500 stvari snimanja, svake nedelje dva puta snimanja. A dobro, neka se mora izvojiti, molim. Ali nemam sad neku anegdotu. Sjećam se, na primjer, jedno snimanje gde su bili, kad smo snimali u našem stanu, pa su i Miki Evremović i Bajone i ne mogu setim koje, i Big Lale, da su svi baš tada bili u jedno popodnevu kod nas. I to nije anegdota, to je to sećanje. Ali mi smo, Anita i ja smo aktivne što se tiče televizije još od pre, znači pre Bebe Show je bila Bebevizija. Pre toga smo se pojavljivali u spotovima Rockera smo Ravu, ona normalno prva jer je starija 4 godine. Tako da to sve ima, mnogo, da, mnogo je toga spojeno. Ajde mi da uživamo u spotu zapravo. Šta ćemo poslušati i pogledati, da, Doris? Da, dakle, nova pesma sa albuma koji će tek da sledi. Pesma se zove You're Not a Superstar. U prevodu to bi značilo Ti nisi superstar. Dobro. I spot je radio Arterija Tim i moja sestra. I moram da pozdravim Maju Šminkirku, pošto ja onako lepo izgledam zahvaljujući njoj, zahvaljujući Maj. Znači, novi spot i... Ajde da pogledamo i da uživamo. To je sada bukvalno televizijska premijera. Odlično, volimo premijere, Doris, hvala na tome. Uživamo. You're not so glamorous, you're not a superstar, so shut up, cause you're going too far. You're not so talented, your legs are not so good, so wake up and better change your mood. Cause you're gonna be sorry, you're gonna be so sad, cause when you had was spent and the wishing and hoping is nothing to cry. And hoping it's nothing to caress, to find.
Cause you're gonna be sorry, you're gonna be so sad. The plan you had was bad, and I'm wishing and hoping it's nothing to caress. To find love is your thing, so better learn to sing. Cause you're gonna be sorry, you're gonna be so sad. The plan you had was bad, and the wishing and hoping is nothing to caress. To find love is your thing, cause you're gonna be sorry, you're gonna be so sad. The plan you had was bad, and the wishing and hoping is nothing to caress. To find love is your thing, so better learn to sing. Interesuje me jedna stvar. Gledali smo spot, onako vrlo je, iako deluje jednostavno, ima zaista poruku. Pretpostavljam da nije slučajno da menjaš boju kose, sve kao neki taj vid alter ega ili ostalo, kako se već to doživljava. Kažeš u pesmi, prosto da kažemo ljudima možda koji nisu razumeli, nemaš dobre noge. Nisu ti tako dobre noge, nemaš tako dobar ni glas, nisi ni glamuroz, ništa. Bolje nauči da pevaš. Prestani i u stilu shvati o čemu se radi, da nisi ti to što misliš da si. Kome se obraćaš? Pa upravo tim ženama koje misle da su to i to, pa ali to čak ne obraćam se ja, već je to više kako čujem kroz godine kada nekog tračari kad priča. Najviše se to događa da žene tako pričaju o drugim ženama, nije ona ovakva, nije ona onakva, onako i to. To me je inspirisalo, pošto inače uopšte ne tračarim i kad god neko kaže o nekome nešto, o nekoj ženskoj osobi, čak i koju ne poznaje, meni prvo bude neprijatno da predamnom neko nekog blati, a ako je neko koga znam ovako poslovno, ne mora ni da bude prijateljski, odmah branim osobu, ne moram da u ovo što stilu nismo nikad ni kafu popili, ne podnosim to. I onda baš zbog toga što je to suprotnost, ja nikad ne bi tako nekom rekla ti ne umeš ovo, ti si ovako, nikad u životu, baš sam zbog toga napravila takvu pesmu, jer ja inače moje pesme su neke su potpuno lude, pa onda ljudi pomisle u stilu nije valjda da ona šta ona tako misli, šta je ona tako depresivna, crna. Ne, nego naprotiv, stalno radim namjerno tako da suštu suprotnost u stvari predstavljam. Predstaviš zapravo taj neki vid alter ega. Zašto ne bi on se ima alter ega i ostalo, tako da zašto da nemaš i ti? Ali moram da primetim, ostala si dosledna svom prepoznatljivom stilu, što se vidi i po ovom spotu. Kakve su ti mišljenja o današnjim vremenima uopšte, koliko se i moda menja i sve, a ti ostaješ dosledna sebi? Pa zato što sam ja od uvek individualac, tako kako je bilo još od malena i što se moglo videti u školi da nikad se nisam utapala u masu, nikad se nisam uklapala u masu. Ja sam uvek bila sa strane, ne kao neko ko je bojažljiv, nego jednostavno ne pripadam toj masi. Kada se sada samo sve više kroz televiziju i kroz radio se vidi da samo to u stilu, to što se traži, to što je hit, ako je hit svuda, onda će biti i ovde hit, da ljudi u stvari nemaju mnogo mogućnost, osim ako kao ja pretražuju baš po internetu, pa onda kaže čekaj, ovaj mi se kompozitor sviđa, da vidim šta je još on komponovao ili za koga. Ljudi u današnje vreme, čini mi se da kada imaju svu ovu tehnologiju kao mogućnost, manje se trude da nađu nešto, pa sad bilo to iz neke tamo zemlje, ne znam koje, ili Italijani ili Englezi, nego u stilu eto šta se ovde pušta, šta se ovde vidi. I uopšteno ja kao moda, ako je to što je u modi lepo, meni se to sviđa i ja to prihvatam. Ako nije, neću da nosim ni da mi neko plati, ako mi se ne dopada. Neću da nosim kosu kao što svi nose, neću da se šminkam kao što svi šminkaju, ne zato što nekom teram inat, nego zato što to nije moj stil. Jasno, pa svako treba da nosi ono što osjeća da mu jeste. Dobro. Interesuje me još jedna stvar, evo držim CD, rekla je Maja zapravo da će naši gledalci dobiti, ukoliko žele, imaju brojeve telefona ispisane na ekranu, 15 pesama na engleskom. Ti pišeš tekstove. Zbog čega su na engleskom? Da li ti možda
strani jezik da pruža neku mogućnost koju srpski zapravo ne omogućava. I, da, ima i tu istine, da zato što mnogo neke stvari mogu lepše da se iskažu na engleskom, da znam neki sad treći jezik možda bi mi bilo lepo i na italijanskom ili na francuskom, koji sam učila francuski, ali sam ga valjda od tolke muke školske odmah brže bolje zaboravila. To da li mi se moj odbrambeni mehanizam. Moja sestra inače priča i francuski i italijanski, čak zna i nemački, a engleski da ne govorimo, tako da eto, bar imamo nju u porodici za to da mi se pohvalimo poliglota. Kad zatreba. Da, kad zatreba uvek. Album je izašao 2012. ali su pesme snimane tokom godina, pa tu ima snimaka iz 2006. i 2007. Ja sam sve to i komponovala i snimila i pisala tekstove, a engleski tako od detinjstva mi ide da nekako mi je lakše da sve to što mi izađe iz glave, ta ideja da to sve ide odmah na engleskom i nemam čak, eto, kada mi uopšte tekstovi dolaze, nikad mi ne dođe neka rečenica na srpskom, za razliku od mog tate koji, jel da, on tekstovi samo pucaju i tako to se... Tako reći, razmišljaš na engleskom. Da, kao da razmišljamo. Kao u sršinu. Da. Šta kaže tata zapravo, gospodin Boris Bizetić? Ponosi se. Jel da? Da. On prvo mnogo voli te moje pesme. Ima uvek normalno svoje favorite. Raduje se ovom mom drugom albumu zato što puno pesama koje on ovako voli privatno, a javno se još nije čula, on mnogo voli da sluša i onda sad, kad smo nešto pričali skoro, a on kaže, jao, ta, joj, jedva čekam to, pa onda, pošto zna da neke ćemo opet da snimam u novom aranžmanu ili nešto, a onda on presrećan je, kaže, joj, jedva čekam da sviram gitaru za tu pesmu ili za ovo. Tako da, eto, pa meni je moja porodica, uključujući mog muža i moju čerku, to su moji najveći fanovi, number one. Jeste najveća podrška svakako. Da. A malo pre smo ispominjali društvene mreže i koliko u stvari to dobrobit ili mana 21. veka. Koliko koristiš društvene mreže? Bila sam na tvom sajtu, znam da imaš svoj sajt, ali pored toga Facebook, Instagram i ostale društvene mreže, koje su danas aktualne? Instagram sam počela koristiti prošlog jula i za sad ne znam da li ima oko možda 80 slika od jula do sada. Da, mislim da je to malo, da ljudi se, ja stvarno samo ako baš nešto ima ili ako mislim da bi nešto bilo efektno, ona reč koju ne podnosim da čujem, ali sad je već ušlo u narod, selfie, to ja to skoro da ne radim, mene uvijek ima ko će da slika. Tu je sestra, je li tako? Ne samo sestra, najčešće, sestra puno radi, tako da nažalost ne može sa mnom na sva snimanja, ali muž moj je moj glavni M što mi je muž, M što mi je fotograf, M što mi je i menadžer, tako da nema brige da ja slučajno nemam sa nekog snimanja sebe lepo uslikanu. Ali namjerno sam te pitala zato što sam pročitala zanimljivost, jeste se upravo ti i tvoj sadašnji muž upoznali preko interneta, da. Ajde mi ispričaj onda, kako je to izgledalo? Ne, ja bih vrlo rada da vam uopšte ne pričam o tome i da me pitate neko drugo pitanje. Ej, aj, Dori. Dobro, ajde, nema. Ajde, preskočit ćemo. Mnogo ste i lepi, mili, dragi, ali ima neko. Ajde, nešto drugo. Interesuje me, ovdje je također, ponela si za sobom i od Borisa CD, Familija, nešto što ne iznenađuje mnogo sam naslov, da, Familija, a nije grupa Familija, jel? Taj disk koji izašu u decembru, jel smem da spomenem sponzor ili ne smem, ok. Piše na disku koji je sponzor, isti čovjek koji je bio sponzor i za mene za moj disk. Pesme su, ima i onih njegovih kao ranije u stara vremena srce parajućih, ima i nekih koje su malo ratobornije, kao što je pesma Svima nam je tesna koža, koju ćemo isto malo kasnije čeci. Jel nam svima tesna koža? Pa zasigurno ljudima koji imaju neku muku da im je tesna koža. Pesme su meni vrlo drage, zato što sam ja producirala taj album. To je već, ja mislim, šesti po redu tatin album koji ja radim. Producirala, snimala i pevala prateće vokale. I mnogo se ponosim tim svim i to što smo uspeli da u svu gužvu, em porodično jer imam malo dete, em moje promovisanje moje muzike i to da smo uspeli da snimamo i taj album.
Tako da, eto, puno razloga. Jeste, a najviše za familiju. I vrlo mi se dopada zato što se vi držite zajedno i dajete ljudima jednu divnu poruku, a to je da je porodica ono što je najbitnije u redu posla i sve. Da. Ali eto, može posao lepo da se radi sa porodicom i da najbolje. To deluje. Može posao najbolje može da se radi sa porodicom. Bar iz mog i iz iskustva moje sestra, najbolje je raditi sa porodicom. Hvala veliko što si izdvojila svoje vreme. Došla sa nama da pričamo i o tvom životu i svakako i uživat ćemo, jel tako, u numeri i spotu Svima nam je tesna koža za sam kraj Borisa Bizetića. Da, to je dakle s novog albuma isto art area team je radio spot i moja sestra na čelu. I veoma se ponosim, snimano je u Cepter studiju i mnogo im se zahvaljujemo na saradnji, baš što je toliko bilo sve profesionalno na nivou, kao da smo bili negdje u inostranstvu i zato su ispali spotovi tako kako ćete vidjeti. Divno. Eto, idemo ponovno da uživamo u spotu. Hvala Doris, puno na gostovanju. Mala glava, jaka pamet, bolje džip nego grip, ne daš zajam, nudiš savet, ko je go, nek je bos, ti za biznis imaš nos. Bolje išta nego ništa, bolje slast nego čast, kad si vlasnik gradilišta, igraš skeč, a ne meč, daješ reč, al nikad kreć. Svima nam je tesna koža jer se skupila od pranja. Nije čudo što je tesna kod ovako teškog stanja. Važno je da se redovno spava, važno je da se odmori glava. Nikog nisi zavrnuo svesno, nema zašto da ti bude tesno. Nisi gušter nego zmija, bolje med nego led, da si bumbar baš ti prija. Bolje mlad nego star, rođen si da budeš car. Mudre misli samo sleću, bolje mir nego čir, imaš pare kupiš sreću, bolje zdrav dok si živ, bolje nevin nego kriv. Svima nam je tesna koža jer se skupila od pranja. Nije čudo što je tesna kod ovako teškog stanja. Važno je da se redovno spava, važno je da se odmori glava. Nikog nisi zavrnuo svesno, nema zašto da ti bude tesno. Znaš da sečeš i bez noža, bolje tost nego post, ne svrbi te tuđa koža. Nego kažeš hoću još, ti si dobar, on je loš. Svima nam je tesna koža jer se skupila od pranja. Nije čudo što je tesna kod ovako teškog stanja. Važno je da se redovno spava, važno je da se odmori glava. Nikog nisi zavrnuo svesno, nema zašto da ti bude tesno.